A ima jedno 20 godina. A ti nama počeš pričat kako si krenula s ovim, da si bila u bolnici, da si to gledala, pa... O, ja sam 3 srčana udara imala. Mene je bila i bolnica otpisala i bacili me samo u kratkim gaćama. Ja. Nema od tebe, nema od njega slame, to ovih doktora ganja po bolnicu, sa sve od njega krije. Kada je šef? Eto ti se ponesi ako hoćeš ovu kremu. Ne treba se ni na što bojati, nikad nikom, ako god je od njega zove imali još. E, neko dan onaj pepelare što od njega, kada ja kad krenem za Njemačku od njega, kada svi mi oni na poslu traže Njemačku. Da ti kažeš. Kako ste se upoznali? Kako ste se? Kako je došla? Jesmo se bili upoznali. Begenisali jedno drugo, jel? No, mi smo bile komšije, bo ona ja se oba put udala u komšiju. Vazi ovdje 4 godine. Uh-huh. Ali da ti kažem otvoreno, Allah mi je svjedok. Uh-huh. Da sam kao dijete zagledao se i volio. Uh-huh. Znači od malih nogo, onako, ja. Od jedinstva. Kada se ona udala, ja sam bio tu večera na sjelu njezno me, ali mi je toliko bilo teško, dragi Bože, šta ga rekao privari. Moji nisu imali mene 4 godine, nisu imali dijeta. Znači da su imali mene u onoj godini prvoj, bio stariji od mene. Tamo bili bi isto u odijeti. I sad ja to razmišljam i dođe vakat, mene će oženiti. Sad kažete koliko je bilo interesantno, ne znam ni koji je mjesec, ni koji je dat, ni koji je dan. Aha, to su roditelji, jel, ženi? Oma, ja. Da, otvirala me, ženio me se tetu, stanio od mene 6 godina. Sad hoće moja mati, vidio mene sine kure kada posla, vidi, pa i u mene za ovo nije kure, gove, malo sam pivo. I ona tam staro mi stari, proda za kravu, ode u zemca, kupi prsten. Dole se kao meni, evo ti, gdje ti mati, rekli, nam neće šiti. I ona mene u kom si ljubav. Znači, i izabrali i pripremili sve za vas. Ja, ja, mater i mama, gdje da budemo onako, aj ti sami nas dvoje pričamo, ko sad ja sa vama se pričam. Ne bi malo razumi. Ta je svuda bolesna. Ona ima padavicu. Sad se kaže epilepsija. Ja. Mama, mi imamo bunar kod kući. 12 metara je duboko. I valja gore ubrđe, iskupa buna da imaš vodu. Ja, ja. I u gore smo bili u ovdje selo, možda oddano 2-3 km. I šta će se kada upali u buna? Odo i ja uzelo zatvore, da ste i vi... Ja, ne daj Bože da se to desi tragično. A ti imaš mlad ubrđe, ti iš na vodu, ja ovdje na posao. Stari jedan posao, počela. Vjeruj da Allah mi je svjedao da nisam nikad upamtio. Nikoji je dan, nikoji je dao tu. Čak nikoga je godina. Yeah. Ja ne znam je li bila 70-a, je li 71-a, znači treba biti 70-a, 71-a je mogla biti. Ja sam ja već dotle, znači na dođu znamnu priču kad sam stigao ja do bolnice, već sam dotle brak sa njom raskinuo. Nismo vjenčani, nismo ništa, šta ti sebi, ja sebi da izvjenio, šta ja, bilo. Nije išla, jel? Ne mene bila ženska glava, ja ošao kupre svu firmu radit. Kad se ja došao, meni odmah zove u neku hanu. Ljudi kaže, otac ti istirao ženu. Neko rekao, hvala mu. Da se ne patim ja. Oni se smiju meni, brade, jeli. Pa ljudi, znate li dana bolest, da sam bio prisiljen da je ljudi. Strane makar. Ja te nisam pošećer. I tako onaj, šta je bilo to? Sine, svu noć mi nismo zaspali.
Suro žena, tutan, poslije, suro žena, pada sreda, suro žena. Suje ona suvu pesimna, to je pore, sačuvaj sine i onda će poslu nekog, ako ne znam, znači, se sam prič priko bavače. Prije, ja ne mogu poslu ostaviti. Evo ti para. Ne, to ti malo brže, ne mere on se nima to sve. Evo ti para, idi, hođama, dođi na kud hoćeš. Da budem ja došao do para, još oko ti budem tebo dati. Ja se radim, imate radim, još da ona mene vrati ponovno, neće se. Ja zavarim bolnice, 21.12. sam, dota sam odložio, ne pretrag je ovo ono, 21.12. 71. sam operisan, izvadim iz desni bubreg. I bio sam, skoro sam slavio 51. rođendan, na račun toga. Trine, ova došla u bolnicu, otcu s bratom, u posvjetu, otac je bio u bolnici. A udovica je. Još je moj brat meni. Meni mlađi 2 godine od mene. Ja kažem, brate, znaš šta je? Nešto ćete zamoliti, ne možete vam ljeviti. Ne moji moj ženi ništa govoriti. Moj da bi je šta rekao, kaže ruža. Ona će biti mlada, ako bi udovica. Reku, mi idemo svaki mlada. Gde sad ti, reci onaj, šta si ti rekla? Ja, kaže, ona će te biti mlada. Reku, hej, dragi, ja. A kako si mu uzeti za ruku? Ti reku, a u njega ruke se žutile, utranjile, to je, bo kaki, sasu dobre. I reku, tebe, ti biti, hajde, hajde, reku, ti ako dođeš, ja te ovako šećerom hranu sad vam. Kaže, nije onda ruku buba. I mi izađemo, idemo, reko, velo, ale ne dođe, ne prođe hepta, dođemo kuće. Mm-hmm. O, dan sve ide na previjanje, ide na inekcije, ja moram ići neke u čurne pustili, idi izviri ovce. E, ja sam da fijema, ti to... Idi, vidi, kaže on, meni kućeš ovce, nikud, reko, nemam kad čuva, samo i oda natira do nasoja i vrate se kuće. Onda ja kad ne previjam, pa kad nanidim, imam ti nešto kazati, aj biš, reko, jedgat, sva zna nešto kazivati, ne sam nikad kazati. I ona... Kad opet to prošlo jedan 10-15 dana i više, mi otišli iz nosutnike Jeliće, ja i dva mi brata. Ima pravi kuću? Kuću gore pravila. Aha. Pa onda pravila ovde jednu pa ovu drugu. Biro. A to gore braći, jel? A bila s njima, vratila se vamo, nije mi, ona bi bio... Da lajem ovdje, ne valjao djever u onoj kući, pa nisam mogla ostati. Nije mogla ostati u onoj kući, gdje je tebala ostati. A imam djevera, onog od prvog onog čovjeka, eto umro mi je brat. Nemam nikog živog od svoje familije, nikoga, sve mi je pomrlo. Imam tog djevera, volila sam ga isto svoga Asima, ovako kad bi uporila i sad je živ. Ima 85-6 godina, ali da. 34. godište, eto. Ja, Islam. On je se toliko borio za me i za ne moje 2 curce, to je, ma nije, da je bilo, ne znam kakvi država, nije se nako borio. Ja, ovo je bio jedan nakaradan da Bog sačuva, pa šta ću, ali mreš nikog prikrojiti. Ja, valjda se ko da... nekog je nakog, Allah skroju nekog nakog. Ja, ne možeš ga promijeniti. Ma kakvi, nije se moraš svađa dano. Trpiš, uti, tako te Allah stvorio da trpiš. I prija šta god čudne, kad sramota je šuti, sam šuti. Moj ništa, ne smiješ ništa, arije, šuti. I ušamarite kad šuti. Hvala Bogu, jel da neno, nema toga više da se... Nema, hvala drago, malamu neke stalo. Ja sad ovako kad moje kjeve pođu svoj život, reko, dragi, jel da sam tako, reko, živila ko vi, a bi bila ko Sokolina, ima u nas jedno brdo, zove Sokolina, bila ko veća Sokolina, ne mogla nigdje kuće napraviti da unidem. Pa bila sam uvijek velika, nikad nisam ispod 100 kila, ona vagala. To je puno nosa tijela. Sad sam možda spala 3-4 kile, pa mi drago, rekao, jesenas nekao. Drago, jesenas, pa ono bilo dobro. Ona priča išla iz nas tijelića. Ja, a on nanišao... A ja sam to ovako učeće, ima ja njiva... Sidio je u mene na prelu u mojoj kući. I tako mi sve pričala ništa, i on i moj brat sa s njim, jedan pazio što je umro i sve. I on ode, kaže, on meni, je, tijel sam ti nešto kaza, reko, šta je? Sad će, reko, učer začeć gore leći curcama, kaže mi, dođu onda pod prozor da mi šta će mi kazat. Kaže, ja tijel te pita, hoću se ja ženit, hajde, reko, biže, odkada si po, u dan si pošao idu. I hajde, ode on. Pa eto ga drugu noć, ja samo na njim crce sve pokrijam, hoću leći, on kuca meni prozor, gdje malo, kaže,
oni se prozor nisu mogli otvoriti, sam se ako otpipeni ekseri i izvadili se. Ma ne, a viš njih, ona prozoriće bili, koni natim onda. Snašli se. Kaže on meni hoće, ah isto neki njega zabacaše kami. Oj, dragi Allah, ide rekubiće i tad skroz. A oni mi djeve sabro akciju. Da bi sam napravili, sad ću ja pobiti u svom selu. I sad, ja ne pobiju, u mene ustade i babo i mama dozvala me i on ode. Mi sutradan iz Nostane Jeliće. Idemo mi od gora i šume i vučemo sve po jednako konje. Kada ti sali, ja, kada ti možeš ova dva iznad prisuja popit? ja imam malo ako kuzbrdo izvučka, ti si jaka, kada možeš dva, pomoćemo ti mi. Kaže, pa ćemo onda opet tam kada da dovučemo četiri, sutra trebaju majstorima, ne mre druče. Hajde, vučemo, mi izvukli liše od okolina, nova godina bila. Za nove godine. A februar mjesec, ja. Preteljena draga. Ja, februar mjesec. 12. Kaže, dođem ja kući, kaže, mama, nema, Boga mi, nema kapi vode, kaže. Kad ti hoćeš? Draga, mama, kako, ka, idi najprije, si ne donesi Obranovcu vode, nemoj, pa onda se kupeta. Ako si već otišla, otišla. Ja. Nek si svojom vodom. Da te neko prevari, ili će li vode? I donesem ja vodu i ugrijem, okupam se, vučavu što pjevaju oni, sastavi Bože ako može, ko se voli, sastavi Bože. Šemca moja nani ide kraj njega, fikro, hodera, gor šta je, rekao, ja njoj kazijala, to je mladi. Šemce svoj, rekao, sinoć ga, rekao, zaka me nani, i ko, rekao, ne znam. Hodi gor da vidim, kaže, ko te je potiro sinoć, kad on reče njoj, ko je, kaže, odmah je noće svodi. Ja ću sutra dovesti curce gor tebi, eto, ona će. Kaže on, eto ako ona hoće, rekao, hej, vjerovali ili ne, ja sam se samo Bogu zakljela, nisam više niko. Ne, neću, rekao, ne znam dok li ćeš njim živiti, on bolestan, živila sam vam samo 5 godina u kamerićima. Koliko čarko te... Bio je 2 godine u vojci, bio je 2 godine u vojci. 2 godine bio u bolnici, eto. Patrši godinu dana. Godinu dana bila, eto što rekao. Od tih 5 godina. Ja. Rekao, kako ću ja i ovi, rekao, Perisov bubreg, on će umrš, Šemca draga, šta ti ja ti njega naruči, kada, hajde, hajde, neće. Eto, i eto, hvala ti, dragom, Allahu. Rekao, hajde, ja se, rekao, zakljela, rekao, Bogu, dragom, a ja, rekao, vjerovali vi, rekao, ili ne, ja šta god se Bogu zakunem, ja ono ili uradim, ili ne smičem sebi s pameti. Ako sam se ja zakljela Bogu tebi nešto učiniti, da, ja ću prevrst podunja, ali kada ću tebi uručiti ono. Svaka čast Boga. Jer, hvala Bogu, 50 godina je. Bilo 51 kako smo se uzeli. 51 bila 13. februara. 72. Eto. I ovu čerku rodim me Vlidu sa njim odmah u kraju 11. mjeseca. Evo, onu sam rodila nakon 6 godina, a idu što mi je tešnju. Eto, Tudek ima i ona. I ona ima samo jednu curcu iz prvog braka i rastala se i udala se ponovo u tešanje, eto sad je i curca sa njom, tam je unuka persala, unuk i ić mu išla u Tursku. E sad šta će, išla je na tu invalidsku komisiju. Tursi ne daju da radi ikako. Ja, oni napišu da... Pa ja zbog zdravlja, oni to. Jer on je radio fizično, on je radio šipke. O jav, ona 6, 8 sata je trajala operacija. Jer on je ova pleška bila ošla pod kičmom. Skroz su ozdol 2 šivke, sad nije kroz jednu šivku. Srce je bilo očerala što na desnom stranu. I to je bilo rizično. Nama je trebalo 3000 eura. 30.000 eura se sabirali, tako se sabrali. Što sam mogao ja da kućit? Jerami, matozićima, šta ja znam... Šta ćeš, gdje kupi malo soka? To je od limuna i med, nema šećera. I otišao sam onaj... Ako ti niješ troši dadni nekoj starci. A to su ne kreme za šta? Eto, gdje malo sebi naprst, uzmi i vrzi ovdje po ruci pa mi riuhni. Pa vidi kakve oni, danas sam gledala kakve, on neće kazat ni recept, ja ću sve kazat pa naučite raditi. Neka je koljuča nešto. Ništa nije ljuče. Zašto je? Za sve. Ruke, lice, i poslana koža, sve, di god se posječeš trun, samo namaži krv, više ne ide, eto.
Kako ti ovo praviš? Kako si krenula s ovim? Znam da si evo napravila da propališ kapi i to. I ovdje mi ne mere bez me, da ni bez ovih mojih derivata. Naberem jedno 13 vrsta trava. I natrpam galon od kile, imam jedan ovako lunac. I zalijem maslinovim uljem i stavim u vodu ono da vrije. Kad vidim da je se stopilo dole one trave, onda skinem. Tude mi treba 3 vrste smole i opet dodaš malo maslinovog ulja i vosak i med u saču. Mm-hmm. A berem neven, onda kantariju. Imam ja sve sebi nasadila po kući, ne idem sad po šumi kopiti. Pa ja lakše je da ja ovdje sve donedem u šumu i donesem grumu i skopam sad tu i onu veremsku i čubru. I imam matišnjak, imam macinu, imam ove čuvakuće, imam... imam sva od tih trava. Ja sam bila si jagorčevnu išla, nakopala i se posadila u Dagor ispočila. Jel tako, tako si i supruga Elde pomogla, kad je bio žuc skroz, blijed, sav, onda evo kreme moje, nije tad radila, jel? Tada, ja sam to kasnije pošla ovdje kad sam... Išla u bolnicu 2008. U Tuzlu me odvuklo na pročišćavanje vena. I bih došla gore u bolnicu. Žena viče, pravila ono, ma pravit ćeš ti se li ja bolje. I ja dojdem i saberim se. Kroj, šta tebe snajdeš, ženo? I dojdeš ili uzma iglu i da pojdeš kerat vez. Ja sam i kerala kerica i vezla. I od svile vezla i od nema od čega nisam šta veze vezla. I heklala, ma garantura, veli si samo ni hrvatske, ni košulje vezla njima za svadbe. Donese mi po 30 košulja da ovda, ono pod vezem i ovda uz prsa i oko kragni njima za... I ono dole oko noga. Meni svi sam se ljudi ne smetali. Meni, bile žene iz Papratnice, iz Repča, okolini, onda pazile se moje curice s njima, pa jedna drugoj, pa vide na mojim curicama, ja uvijek volila izvesti i ona je caplest ovako malu trakicu i prišit na kragnice djeci. Detaljčić nek. Ja, nije. Krojim ja bluzice i sašijem djeci. I ja to volila sapest isto jednu malu čipkicu, ono prija se kupovala čipke, a ja ono ići kupit ja što sobu. I one su to vidjela, ko ti je to izeta uradio, tiđo, ko ti je, mama moja buna svoje, nema šta ona ne radi. Te pita je bil meni, ona bilo, meni jedna ruža ovdje pazila se radila, ali ti bil se li ja meni izekala toliki. Stoljnjaka, bil mi to garantura bi, bil mi to donese na meni konc. Bil mogla izvesti ove košulje kad sve vezaš, nema veza kakvi ja nisam vezla. Nisam nikad gledala mustru, nijuko, samo veza. Pa ispadne, ja. To sam prija 50 godina vezla, eto. Eto, da vidi kakvo je sad. Lijepa, boga mi. Prija i... A jel to mati prije učila onako? Ma nije me mama ništa učila, moja mama nije imala, kad sam uznala sapeš čarape, ja i čarape i pape i nema šta, nisam na svijetu gledala ponjave, kale, eto sama vidla goro do jedne danice, kao ponjave, bil ti meni stan posudila, kaže bib, ona kako ćeš ti u svojoj kući, fino, draga danice, ja što sobom. Ti me, ja sebi sabrat, rekao, nemaš krebuna, treba uzeti konce, trebaš sve. Uzeti, pa da ti kaže vidiš kako je to, kaže, ti čim reko svoje satkaš, poruči mi da ja uzim. Vidiš koliko je ona ruke bolje otpada. 70 pari sam prodala ove zime, ovi papa. Evo. Jo, jesu lijepe, svaka čast, boga misli kako različiti da zem. Vidite. 70 pari sam prodala, plus šta sam kud odnijela kad mi krenem. Ponesem da imaju. Vidiš? A koliko ti treba da ispleteš ove plate? A da, od ojtra zapoljim oće završim. Aha. Bižu jebot, ja sam blentao, nisam normalna. Ne odustaješ, jel dok ne završim? Pa sidnem i za jacije i zapojdem ovu. Ovo sam namisla dvima mladama, doćem i za bajram. Aha. Pa ću im dat po jedne. Nek su iste da se ne ljute, jel? Jest. U ove su male, noge nefise, uđe su dobro velike. I nek imaju sebi
kad hoće negdje izaći. Ja, jezik omlaki. Nemoj, ženo. Devoj, može biti. Hajde, reko, biže bola. Neće, žena nešta, žena hoće da radi. Moram ja bola. Eno. Žalim se čerke ovo uzavljeno. Jo, me vlidi. Čeri, žao, ne mre baba. Ja odnesam dolu, nje žene radi u toj firmi. To, baba. Ja, njoj ostavim, ona meni odmah deset se rekao. No, sad se ne prigla u rukama, a leg ne. Ako begeniš, uzmi sebi koje si, najljepši, najljepši. Čuješ, ako begeniš, koje da ste lije. Kupit ću ja jedne, može? Ne. Može. More, tri marke se u mene pa. Hoću, joj, de prejeftine, de kupit ću dvoje. Ili troje. Hoću, Boga, evo, ja ću tebi zabrat. Evo šta je moja me vrijedna, on bi vrijeblata ono, rekao. Ja se ljutim, ja samo se nosi kutiju. Evo vam, ne daj još pleskar. Pa jel igrate, čovječe, ne ljuči? Pa ja, samo. Evo šta sam, jutros, kad smo pi, ovaj, sinoć, jutros čekala kafu u pola četiri, pili i ja sidnem, evo u red je sapla. Boga mi svaka čast. U pola četiri ustala, rekao, hajde, on hoće koju cigaru ispušiti, tako da duže ovaj, sjedimo popit kafu. A znači, pored pletenja i ove kreme tu i se pravi. I kreme i svašta. Šta sad, sam neko dođe, nam, trojku napravila krpica. Prođe, da ga Allah, dragi, onoga, sokovi, on je kaže Srbin, da njega Allah sačuva svemu i njegovu djecu, neke šta hoće čovjeke za mene i svam. On je meni ovako poslao dvojicu. To mi je 150 maraka, rekao, dragi čovjeka, ne smijem uzeti 10. On je sam džaklija, ženo. Ja. Ne dao mi Allah, dragi, reko ide evo i Ramazan i sve, kaže, uzmi čoveče, on njega zove gazda, neće nana uzeti krv. Ne, ja sam rekao, meni ostavljaju njegovi radnici, ostavljaju mi, razumiješ, 150 baraka. A njega dvojica hoće po kremu, kaže, meni djeluje ova krema za moje ruke i lice, oni viče stari, sve mi žena viče, gde mi bolan, Ahmed mu ime. Gdje mi bolan malo, kaže, ne dam Boga, kad odim kupčiti. To je ova krema? Ja, nano dvije kreme, ali na večer ako hoćeš sebe, malo kad hoćeš spavat, i ruke i tu, ujutru se ti umivaj, neće kap ostati na licu vode, ne treba se brisat. Nikako se obrisat ne. Mene sve svijet pita, imaš 76. godinu, kako ti je lice tako? Umivajte se. To su te kreme, jel da? Pa ima jedno 20 godina. A ti nama počeš pričat kako si krenula s ovim, da si bila u bolnici, da si to gledala, pa... O, ja sam tri srčana udara imala. Mene je bila i bolnica otpisala i bacili me samo u kratkim gaćicama. Nema od tebe, nema od njega slame, to vi doktora ganio po bolnica, sa sve od njega krije. Kad je šef kardiologije? Jo, nema. U Zenici. Ja, a inače su bili, inače mi i danas dani smo, konoka te mjese. Ja sam bila, kad mi je čerka umrla odmah, on je onaj... 2005, 2006, 2007 za umrt. I bili me otpisali. U kancelariju, da? Sve isključilo. Ja ne idem dobro, primljena volanta. I opet prodihala je. Ja, idem dobro. Tako Allah, valda ti joj da ostanem živa. Moje pozdrav bio sa njim i danas tvojih poštovanja, gospodine. Pitao sam ga, jesu ti za salama, jesu ti za dobar dan, a sad je rekao ovo država se izvratila, kao nisam iz jedan za drugo. Nisam veliki musliman, nisam veliki onaj. Gaj. Hajde, kada ja idem sa smislim, da vidim strašni lijet, kada kao, šta? Da ja budem i ti na ovako poštovanje, gospodine, ako ti si za mene gospodin, jer ti ste 20 fakulteta sa vladu, a ja sam osnovac. Ti za mnogo sam prvu turu kala jednu ponjava ovdje mi oni svi. Ali hvala Bogu, ili tako, nakon svega je to pojavilo se. Ja sam godin... Prija 40 godina ovdje ponjave. Kad je treći u Zagrebu. Eto. 40 godina bilo. Čudim se. 30 godinu imala kad sam... Ja radac, ja možem malo dovoljš kad moram. Pa sad ti, šta sam na svoju mašinu kad sam šila vezla prvo. Aha. Evo, bilo ovo iko izmislio da ne crta, da izveze na mašinu. Na jastušnici. Pa ja mislim da bi rijetko hodan. Bil, ne bi, jel da? Nisam ni crtala, samo uzela, zamislim, hoću ovu boju vrću ovdje da bude ko neko voće. Hoću ovu. Što je zanimljivo, ja... Kod je voće, neko baš voće. Sad, ha?
Nasliko kod ne? Pa nije, ja evo i ovo sam na mašinu vezla kad mi se čerka tila udat u Zencova najstarija. Mm-hmm. Maramice, sve. I njoj izvezla jedan stoljnjak i 600 visalovetica. Ponesi sebi neki maštine. Eto. To sam na svoju mašinu vezla ja. Imala šivaču mašinu. Boga mi si talentovana, što ja. Jeste, s tim se mora raditi. A vjerovala da sam vaki stoljnjaka i ovi saplela, ne bi ti mogla izbrojit koliko. Eto, vidiš kako je to saples. Haj, ovo je bilo, ovo sam nala za dva sata. To su sata. Ni malo moderniji, jel de? Aha. To su ni malo moderniji. Ma ja, to sam nala za dva sata, tuk sidnem sapletem jedan milje. Nikad nisam nacrtala ni izvela mustre od za počet ovo sa svilom. Nisam ni vidjela mustre. Eto, bilje je izveo iko, ne bi kogo dojde. Pa ne bi morali bi ja mi svi gdje mi ono mustro, ovi sam stoljnjaka plela na onu laks igle od laksa, ni broja. To je se, daj 6 salovetica, daj stoljnjak iz ide na ni okrugli 100 metar sa metari i više. Eto. Ovo, to sam, ovi vaki rozi i plavake sam vezla, kad je Saida udala u tešnje, ovo sam vezla, sve. Ovo sam... Ja sam ovo zabranio više. Ali lijepo je, nek ima za uspomenu, eto sad. Sebi, ali zabranio se više da radi. Znači. Pa ja da no, malo odmori. Ali eto, ovo ali sam eto, ja... Ali opet pravi, pravi sad ove ljekovite. Pa dobro, to je malo... to je dobro, vraće. Jel da? Ja, ovo sam ja sve vezla, onako sam bila mlada. Ja, tu i ja pomoći. Nisam ja to, ali ja, meni žao bacit. Ja, joj, donesam koji kakvi... Meni žao bacit, ne mogu ja to pobacat, meni je to strah. I ne trebate, Boga, pobacat. Gor je puno, jedan paket izopirala, jedna nastra turman, heklanja, svakako. Ali ovo, ajde, neko dam, mama, di ti ja ne plavi, imaš, praneš, ti imaš. Ovo je teret, rukavno. Da sebi pomećem u sobu, kaže, ispada nije. Ovdje, ako nađi sebi. Kaže, teretiš ruke, ne znaju ona mirovat, bo ona tako je last ulio, Boga mi ne zna. Navikle od malih nogu, jel ne? Da ti kažem, 13. februara, ja imam u svoj životu tri značajna datuma. Mm-hmm. Prvi mi je datum bio 21.12. Kad sam operaciju imao, kad sam bio desni bubreg. 51 godina prošla, sad 21.12. Mašala, Boga mi dobro ste. Drugi značajni datum, 13. februar, nama dvoma, 51 godina se namirila od raka. Raka, ja bilo, sad je 53. 13. februar, znači. Ja, 13. februar. Jel bio možda i petak, jel 13? Ne znam, jel to ne znam nešto. Nisam ne obraćamo mi pažu na nisam, to, jel da? Nisam gledao onaj, ali svaki 50 godina dođe onaj dan i onaj datum. Ja. Znao na isti dan. Bio je četvrtak. Šta ja ti ja ovom djetu vrš da mora se onaj, četrne, 17.6. Yeah. Sad će biti. I to mi spada kao jedan rođendan. Imao sam operaciju na srcu u Tuzli. Radim im bypasse. I stvarno malo prije kaže, on kaže malo pa... Tada sam ostao mejak. Ma emotivni smo, ja si. Eto ti se i ponesi ako hoćeš ovu kremu. Ne trebaš se ni našto bojati, nikad, nikom, na, kogod je odnio zove imali još. E neko dan onaj pepelare što odnio, kad ja kad krenem za Njemačku odnio, kad svi mi oni za, na poslu traže Njemačku. A jel imaš još nešto osim krema i ovako i kapi, jel praviš još nešto, neke sirupe ili nešto, ne znam? E, sirupe pravim od jagorčevine i od ljubičica. I od onega podbila. To, se sad to za pravim mm-hmm. sirupe sam za kaša. Mm-hmm. To nisu ni za što drugo, to je samo ko puno kašlje. Jel to ovo sirupova isto sa limunom i sa medom, jel to se smatra kao sirup ili nije, kako? Nije, to bude tvrdo isto bilno maslo. To stvrdne ga oni medu saču. Što se meće medu saču, natrpa se čaša je velika, mm-hmm. meda saču, jedna čaša maslinovog ulja. I pet limunova sameljem, skorom, samo malo i očistiš, ostružem malo ja. I neko kisali sud, ja njegom u toplu vodu operim jednog i drugi put i onda donesem hladne vode u metavici, jedni limun, svaki malo ostružem, odrežem one, izdržem na kriške, izberem ono sjeme da ne bi njega. I sameljem to kad napraviš da pluća kome god napraviš. Fikret kaže čisti sve, cijelo sve, tijelo. Sve, sve, ja da možao neke... On je otišao, bani. Ja da možao neke godine...
šta je sam ja posle izdevera? Ja sam to njega izvirčila i posle, ono, ho, treba i doktorima dati pare, blesta doktori, pare, daj meni van. Šta je, kare, bolje spreči. Istirala mu oni hepra sve. Kad sam me zavratio ovdje isto one bijele flaše, da si razrezao plastične, polijepili prišćavi visi. Šta je to? Ono, nisam nikad otvijemo ovo. I po leđima sve ovako ko jaja da si poredio. Jebilo što je leć, između sjeći. Ja ove kapi svoje od tog propolisa i od matične mliječi, flašicu i sve okolo ono isto, ono istečajani, palome, odkinem, pokupim, sve. Otišao doktor, rekao, bolovat će 6 mjeseci, biš, rekao, ba, šta on zna, nećeš, ako Bog da mi 20 dana, to će sve biti kao treba. Ja mogu sjeći, kao što, ne mogu čovječe ja sjeći. Ja ne mogu ni leći. Ja u redu ostavit ću i spavam kako će. Boga mi se. Čega je to abdomen? Istiralo mu sav pesinluk iz pluća, taj. Pojeo jednu kutiju. Kaže, napravi mi opet minuno lijepo za kašaj. Ja se ne mogu zavravati. Hajde, bila on kad zaspi, samo i čeka. Evo neko vidite. Rekao, ja sam starija, ne ima u mene da reči. Kaže, pogleda meni. Boga mi. Kaže, hepres, 6 mjeseci. Šta će, šta kažeš, rekao? Kaže, 6 mjeseci, uzmi ga sebi. Neće ja toliko. Pa propisa mu tableta treba. Propisa mi maza da prostiš volika. Ja. Treba. Otvori mi samo. 70 maraka za lijekove. Sidi, rekao, volam fikrijalja. Lijekove je propisa na kakvi ružni pored. Sad ću ovaj to skupi. Ja. I da li će pomoć, da li neće? Joj, moja Ma majka. Kako pomoć? Kome su još pomogli? Ja. Mi se, hvala Bogu, jel da napriča smo, pravo. Jes, Boga, ja sam, previše. I što mi je drago, to si mu došla. Aj, ko zna ko će kako doći s njima. A meni je došla, koja je zavrća. Ja sam te rekao, pa došla, jedna te mislija, jedna ona je zvala, jedna te mislija. Ona meni došla. Ja sam ti sinoć govorio što ja smati nije odgovorila. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.